Jer doktor ima više para od mene. Sad baš nije teško imati više para od tebe. I dobrodošli u moj novi video. Nadam se da me čujete, tiše pričam jer Bogdan spava. Ja sam ustala poprilično ranije jer imam zakazan termin da idem da radim usne. Ovaj put nije prank. Tako da snimat ću vam sav proces, kako to izgleda dok mi radi usne i kod koga idem. Pošto baš ima dosta pitanja gdje radim usne, zašto djeluje baš prirodno, sad ću da vam pokažem. E, znači, to su moje usne trenutno. U donjoj ima hialurona, a u gornjoj je poprilično spalo. Tako da nemam pojma koliko ću to uradim, da li 0,5, a nešto mi palo oko 0,7 ili nemam pojma, jer mislim da će 1 biti previše. Tako da to ću još da vidim sa doktorom dok odem. I da, kad završim usne, onda imam u planu da idem da radim nokte. I onda posle toga imam u planu da idem da radim keratin na kosu ili neki drugi tretman, nešto da mi obnovi kosu, pošto je bukvalno spržena peglom. Vidite ove krajeve, užas. Tako da ovaj dan sam odvojila za sebe, ovako za neke sitnice da obavim šta imam. Tako da za danas sam definitivno isplanirala da je čitav dan posvećen tome i da vam sve to snimam. E, ja sam krenula, znači nisam mogla taksi da dobijem 15 minuta, ali bukvalno, tako da malo ću vjerovatno da kasnim, ali... E, znači stigla sam tačno na vrijeme, ni minut kasnije, ni minut ranije. Dobro je posle, znači stigla, koliko sam čekala taksi, koliko je gužva bila, top. Stigla sam u ordinaciju. Ćao. Evo i doktor Srđan Prodanović, kod njega radim usne za sve djevojke koje su me stalno ispitivale. Znači prvo stavljamo anesteziju prije nego što počnemo. Radim 0,5, evo doktor može da kaže par stvari vezano za usne. Pa u suštini Anja ima jako lepe usne prirodno, sada samo malo to naglašavamo, osvežavamo. Njoj donja usna već ima lep volumen, nju ćemo minimalno da osvežimo i u gornju usnu ćemo staviti oko nekih 0,3-0,4, da sve to izgleda prirodno i lijepo. Prvo stavljamo anesteziju i onda ću vam snimati sav proces rada. Skladno. Krećemo. Već sad su se one podigle. Ako... Da, sad su super, prelijepe. Tebi je lepo kada ova linija dole bude prava. Koja? Ova donja. Ta iznutra. Da. Meni uvijek nekako fali malo te gornje, jer su mi te ibice tanke. Ma top. Pa kako ti je lepo kad se podigne ovaj. Draga Anja, kako si zadovoljna? Prezadovoljna. Kod tebe sam radio neku, da kažem, klasičnu tehniku kombinovana sa Russian Lip tehnikom. Najbitnije je da lepo rotiramo rumeni deo usne, a ne da hialuron završi u ovom ovdje delu segmentu iznad usne, što izgleda jako neprirodno. E, znači, vidjeli ste sam postupak kako se radi usne. To bi bio krajnji rezultat. One su sad još malo natečene, ali generalno otok je veoma mali. Ostaće poprilično ovakve. Ja sam inače usne do sad radila na 3 različita mjesta. Međutim, nisam bila zadovoljna i svima bi preporučila Srđana Prodanovića ako živi u Beogradu ili u blizini, ili generalno ako živite i dalje. Ovo je nešto za što vam je uvijek bolje izdvojiti i malo više novca, zato što nije ovo banalna stvar, stavljate neki materijal usne. Tako da definitivno preporučila bi da vas ne privlače neka razna sniženja, nego samo provjereni doktori. Sad idem kući da vidim što će Bogdan da kaže na ove usne, budući da mu se one, kad sam lijepila ljepilom, baš i nisu svidjele. Stigla sam kući i mislim da se probudio. Koliko sam srećen što te vidio? A ja sam već srećnija. A meni smog. Ej, meni! Ovdje! Aninatori, gde ste bre? Nije aninatori, nego oblajači. Jo bože, kakva blamčina. E, radila sam usne. A, jesi? Da. U, jesi uradila, te baš se nadula ko patka. Nisam budalo, imam... A ko si duck, što bi rekli Englez. Pišite u komentarima što mislite, od kao patka. Nisam budalo. Vidi, isti su. Prereće mi ovo i ovo vladatost. Pa daši
ti... Nemoj mi gnječit usne, jesi normalan! Kako su ti prelepo usta, znaš da bih... Ljubio. Znaš da bih ljubio te... Znaš da bih ljubio te rumene usne dok sunce zalazi. Ja ti izbockao, doktor Ljubomoran. Da se ljubomoran. Ja spavam, ona ide da je neki drugi lik bocka, mislim, klasika. Jer doktor ima više para od mene, pa ideš kod njega da te bocka. Pa vjerovatno ima. Sad baš nije teško imat više para od tebe. WTF? Koji si ti nula od podrške u životu? Ne, ja sam baš podrška, motivišem te. Na jedan specifičan način. Daj mi da vidim svoje usne. Daj mi da ih vidim. Idi mi brzinski da izvedem obija napolje, da piški kakvi, pošto Bog na hvala Bog se nije udostojio da ga izvedem. I znači prije nego što odim na nokte moram da pobijem neki šejk. Zato što bukvalno noktima se najviše smorim jer sjedim 3 sata kao debil i radim nokte. Tako da uvijek ogladnim i moram da jedem prije nego što odim. I to je bilo to, idem da izvedem obišu, pa idemo dalje. Ako vidite da više nemamo obija, to je zato što sam ga ja izbacila jer se linja nenormalno. Gledajte ovo. Ne znam koliko vidite, ali ako imate neke savjete šta koristiti da se pas manje linja, pogotovo sad je ljeto katastrofa, pišite mi molim vas, jer je ovo nepodnošljivo. Može, jedan pozdrav! E, kaži mi kakve su mi usne. Predivne. Jel da? Hoću ja. Može. Na Instagramu sam inače bila postavila glasanje. Dvoumila sam se između neke, znači dvije narančaste nijanse. No međutim, uradila sam bijele jer sam ugledala ove pregotivne stikere. A šta je to na malom prstu? Isto gole žena. What the fuck? Šta je tebi bre ženo? Šta radiš? Ništa, volim te. Svak slučaj, da, top ti je nokti, top ti je guz. Imaš veliki lajk od mene. Jo, dobio, mislim da imaš lajk. A šta mi to spremaš? Ništa tebi. Molim! Šta je? Ne spremaš meni? Ne. Molim! Ti si malo pribio van i jao, mene nikad ne zoveš na ručak. Ljudi, ona ljuta na mene svaki dan zbog nečega i onda sam ja oguglao na to. I onda pokušavam da provalim zašto je ljuta na mene i svaki dan je drugačije. Kao neka igrica. E, vrijeme je da idem kod Panjkovića, da vidimo šta ćemo da radimo s ovom mojom jadnom kosicom. Zavezala sam jer sam se okupala i prevruće mi je. Tako da idem da vidim jer postoji šansa da ću možda stavljati na dogradnju opet. Da ću se farbat, neko obnavljanje kose, vidjet ćemo, nemam pojma. Mislim da sad možda čak ništa baš konkretno neću radit, nego više idem da vidim, da popričamo, da mi preporuče šta bi mogla. E, završili smo razgovor što se tiče kose i danas nećemo ništa da radimo. Zato što s mojom kosom ima toliko posla jer sam ja skroz uništila. Tako da u jednom od narednih videa ću vam snimati sve što ćemo da radimo s kosom. Jer treba prvo da se farbamo, da to bude jedna lijepa nijansa. Onda ćemo raditi na dogradnju, neke tretmane za obnavljanje. Tako da to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Ja sad idem da treniram i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!